Albert Alimalji, policijski službenik Republike Albanije sa još 14 kolega iz sedam zemalja, nedelju danas provodi akciju Nišava 2014 na graničnom prelazu Gradina. Ja sam iz Albanije, radim na graničnom prelazu sa Crnom Gorom i šef sam prelaza. Ovde sam nedelju dana i iskustvo je odlično. Ljudi su prijateljski raspoloženi i veoma sam srećan i zadovoljan. Very happy. Zajednička akcija Policija Nišava 2014 ima za cilj suzbijanje i borbu protiv ilegalnih migracija i drugih oblika prekograničnog kriminala na zelenoj granici i graničnom prelazu. Posljedice bih želeo naglasiti odličnu organizaciju ove zajedničke operacije u kojoj učestvuje 15 policijskih službenika iz 7 zemalja. Ove godine organizirat ćemo još jednu zajedničku operaciju na graničnim prelazima u Albaniji i Crnoj gori i još dve koordinirane operacije u junu i decembru ove godine u svim zemljama regiona. Na kraju bih želio naglasiti da u vreme zajedničkih operacija dođe do izmene iskustva i najboljih praksa između učesnika, izmene informacija i povećanja nivoja saradnje između država, prenosa EU standarda u zemlje regiona te održavanje obuke i treninga. Zajednički centar graničnih policija Srbije i Bugarske daje odlične rezultate i opravdava svoje poslovanje. Na graničnom prelazu gradina u međuzoni postoji zajednički centar graničnih policija Republike Srbije i Republike Bugarske koji služi za razmenu operativnih informacija i razmenu podataka u cilju sprečavanja svih oblika preko graničnog kriminala. Mogu da vam kažem da su u 2013. godini uh, u centru sa naše strane, od strane granične policije Srbije, dato 16 zamolnica svojim bugarskim kolegama, uh, a naša carina se obratila za proveru sa 14 zamolnica. Ukupno smo, znači, u 2013. godini imali 30 zamolnica prema našim kolegama iz Bugarske, dok su od strane bugarskih kolega Kanama, bugarski policajci uputili 36 zamolnica, a bugarski carinici prema nama dve zamolnice. Taj trend razmene informacije i razmene provera po zamolnicama nastavio se u 2014. godini, pa smo znači do sada, u ova znači prva tri meseca, evo četvrti u toku, granična policija je imala prema bugarskim kolegama sedam zamolnica, carina deset, dok su bugarski policajci prema nama imali 15 zamolnica, carina bugarska prema nama nije imala. Što znači da smo otprilike tu na nekom sličnom nivou zahteva i na sličnom nivou razmene i podataka koje dobijemo i, i informacija koje dobijemo od ostalih službi. E, zaključak jeste da zajednički centar koji ovde postoji služi svoj svrsi i da opravdava svoje postojanje. Akcija Nišava 2014. završena je danas.